nastao haos za crnim stolom. Tokom sinoćne emisije Pretres nedelje, voditelj Milan Milošević pokrenuo je temu o spektakularnoj trećoj za drugoviziji, pričamo oko nje. Nakon što se vodila velika polemika o poljupcu Ive Grgurić i Stefana Karića, Miljana Kulić i Stefan su se žestoko posvađali i bili na ivici tuče, a obezbeđenje je moralo da uđe u kuću kako ne bi došlo do većeg konflikta. Naime, dok se Kulićevo ubacivalo u Stefanovo izlaganje, on joj je rekao da je debela, a ona mu je odmah prišla i rekla da je mali, a konflikt se nastavio. Što me pipaš, što možeš nikšu da pipaš i te cinkaroše, poručuje Stefan Miljani. Mali, ja se tebe ne plašim. Zadnjicu bi dao zarad podrške. Nemoj da se praviš dobar kada nimalo nisi fin. Ja mogu da svršam, a ti ne možeš da porastiš. Ti si mali miš, uzvratila je Miljana. Idi probaj da prođeš kroz prozor. Ti si napečatirana krmač. Pitaj mamu zašto nisi pečatirana, odgovorio je Karić. Prvi si me uvredio na osnovu fizičkog izgleda. Nije žvaka za seljaka, rekla je Kulićeva. Nika za ludaku, zvratio je Stefan. Lazar Čolić Zola je stao na Stefanovu stranu, Miljana ga je nazvala ženicom, a zatim su Karić i Kulićeva nastavili da se brutalno svađaju.